Šta? Šta? Šta je to? A, šta je sad? Šta? Šta? Ne sjećam se, sam upalio Minecraft. Okej. Okay. Hej, sti Marko, ha? Sti Marko, ha? Da, ja sam, naravno sam ja Marko, kaži. Ja te upravljam, mislim, ti Supermax, ja sam Marko, ono. Ja sam, aha. Kaži. Pa dobro, da, dobro, jeste, ajde, pravo si, mislim, ono, imamo iste glasove, tako da, ono, ha. Htio sam Serpcraft da ti pokažem, da vidiš kako je cool server. Aha, želiš da mi pokažeš Serpcraft, pa znaš, već znam za Serpcraft, tako da, ono, ne znam zašto bi im pokazao, ha. Šta se mi uopšte bude, mislim, ne kapiram, stvarno mi nije jasno zašto se mi uopšte bude kada sam tamo lepo spavao i lepo sam sanio i ko zna šta sam me sanio, bre, ej, što me budio? Pa znam da sam već kontrolisao i sam igra na Serpcraftu, ali želim baš ono da ti ga pokažem, znači mnogo je cool ono. Vidiš, imamo i ljude ovdje koji žele isto da vide. Dobro, ajde, izvini, napet sam nešto, ajde, kaže, šta je bilo? Ajde. Znam već za Serpcraft, znam, sve je okej, ekstra server, znam. Želim baš ono da ti pokažeš. Baš želiš da mi pokažeš ono, aha, znači ono baš želiš da mi pokažeš, a? Kažem baš ono, molim te. Dobro, ajde, pokaži mi šta sve tu ima. Inako već znam, ali ajde, šta sve tu ima. Imaju survival games, to je ono, znaš ono igre kao kad skupljaš chestove. Ja volim da se pravim da sam Katniss, a ne Peter, ne znam zašto, ali ono, okej. Okay. Dobro, ima survival games, pa dobro, šta sad onda, šta još ima? Imaju Sky PvP, to ono da se PvP-aš na ostrovima, to je isto jako cool. Sky PvP, aha, To je kum, pretpostavljam, aha. Nisam to do sada igrao, aha. Onda imaju Bridges. Imaju Bridges, nice, pa to je... Pa to samo ima još i Mineplex i Hypixel, dva velika servera. Ima još neki, ali ono. Imaju i Beyond Wars. To je isto ekstra, ono kao na Hypixelu, da, baš tako. Aha, imaju Beyond Wars, to je cool, to je mi cool meni igra. Šta još ima? Pazi, brate, imaju Survival. Kao što viš iza mene jednog survival. Survival, aha, tu imaš ono kao fakcije, ono, da, to sam igra davno, to sam mnogo volao, to je ono baš cool. Također imaju i Skyblock, to je ono cool baš. Skyblock, aha. Imaju i roleplay, aha, jednog i roleplay. Ima i roleplay, aha. A šta ono tebi najomiljenije? Aha, moja omiljena igra mi je Skywars, znači to mi je ono baš ono cool. Skywars, aha, to Skywars ti je najomiljeni. Da, i meni, pa znaš ti si Supermax, a ja sam Marko, tako da ja te kontrolišem, tako da ono... Ukusi bi trebali da nam budu isti, znaš, ono samo pričam, ništa drugo, samo kažem. Okej, okay. Čekaj te pitam, je li ima onoga, a? Ono ima, a? Ne, na šta misliš? Pa, znaš na šta mislim, znaš. Devojaka, imali tamo. Ovo je Minecraft, ne. Ne, znači ne. Znači ne, ovo je Minecraft, ne. Okej, izvini. Što nisam loše mislio, izvini. Da, dobro, shvatam. Ipak ću to morati samo ovde. Dobro, nema veze. A reci mi, imali još nešto što želiš da mi kažeš, ono, a? Ne. Dobro. Ništa, pošto si me sad ono već probudio, hajde da krenem da te kontrolišem, pa da počnemo ovu igru, a šta kažeš, a sada te ja kontrolišem, znaš da vam presimo slobodu, ali sada kada si me pozvao, sada ja imam privilegiju tu da te kontrolišem, tako da ono... O ne, nisam se sjetio toga ranije, nemoj, molim te. Više te nikada neću pustiti, i više me nikada nećeš probuditi. Nemoj, molim, ne. Nećeš me više buditi, a? Nubino.